Minecraft novosti, dvojka. Zašto dvojka? Pa ovo je nastavak od onog prošlog. Da, znači pre nedelju dana, ovo nekako kasnim da tako kažem. Tako da, dobro došli u Minecraft novosti, nastavljamo tamo gdje smo stali. Znači, rekao sam da ću u ovoj epizodi pričati o developer panelu, a i još nešto što sam zaboravio. A to je neki Bedrock, znači ne Bedrock, nego znate šta je Minecraft Bedrock? Minecraft Bedrock je u stvari neka verzija Minecrafta kao što su na primjer na mobilnim telefonima, na Windows 10 i neke konzole, ne sve. Tako da ta verzija je u stvari samo olakšica da bi developeri mogli lakše da je, kako da kažem, znači naprave za jednu i radit će za sve, tako da kažem. Znači, puno puta ću ovo video da spominjem Bedrock, tako da se zna. Dobro, hajde da krenemo. Znači, ovaj prvi panel jeste, to jest prvo šta danas pričamo, jeste intervju sa Jason Majorom i Adrian Drzulak. Komplikovano prezime, znam, tako da. Da, znači, sa njima smo imali intervju i, mislim, ne ja, nego na Minecornu. I ja ovo prenosim vama, tako da, da. Znači, oni šta su nama pričali, pričali su svašta, tako da, hajde da krene. Prvo što su pričali jeste mogućnost da napravite svog custom moba bez da iskoristite već nekog postojećeg moba iz igre. Koristići datapackove, naravno. Ali to što ga samo malo promenite jeste da mu promenite izgled i skin. I kao što vidite sada, znači oni su tu stavili primjer kao patku. Znači ovo nije, neće dodati, nego to su oni napravili za primjer, tako da kao što vidite kada ga briduju, znači vidite da ima i chicken i ovaj dako, znači odvojeni su. I bukvalno i ova mala patka ima i drugačiji skin, tako da isto i sa bredom ih feedujete, tako da. Veoma zanimljivo, veoma zanimljivo. Totalna kontrola nad izgledom i sve. Kao što vidite, ovdje je neki primjer što su oni stavili, jeste Scorpiona, znači napravili su totalno model, teksturu i sve to, čak i veličinu i sve, tako da ono. I još nešto što, znači totalna kontrola nad spavnanjem također, znači moći ćete da stavite baš bilo gde. Znači, na primjer, da li pada kiša, onda da, na primjer što su oni rekli, da pada kiša i onda tamo će se više, možda više njih će da se spone i tako, uglavnom, znači, da, to možete da menjate svaki biom, de i šta kako. Još neki primjer su stavili, jeste ovog tu skeleton horsemana ili tako nešto, ne znam, ja. Uglavnom vidite ovog moba, isto tako, znači i animacije možete da menjate i sve. Dobro, šta su još, znači, pričali jeste da možete i custom particles, znači, to isto, znači, dodate, napravite particles i onda ga možete da dodate da bi ga neki mob koristio, na primjer, kao što su ovdje stavili ovog nekakvog evokera i ovaj spidera, neka kombinacija, ne znam ja šta je to. I uglavnom šta sa tim, pa jednostavno mali lik je, to jest onaj veliki u stvari evoker, spider, ja spawnom ove male likove i ove male likove imaju ovi, to jest mali likovi, imaju neke particles ljubičaste koje nema nigde u igri, tako da, znači, moći ćete i to da radite. Znači, dalje nije moguće da se napravi totalno nešto novo, znači, nije bukvalno ko mod, eto, znači, jednostavno, na primjer, ne možete da dodate ako neki lik skoči, da skoči tri bloka i onda se pomeri napred i onda padne i ode na, ne znam, sada nešto lupa. Znači, tog još ne može, znači, nešto što nema u igri, znači, ne možete da modujete igru. Znači, možete jedino da iskoristite već postojeće kao behavior, kako da kažem, ponašanje i sve to od postojećih mogova, znači, samo možete da iskoristite to. Tako da, a ljudi će naći nekog rješenja, ja mislim, tako da bit će zanimljivo. Onda sljedeće što su pričali, znači, pored ovog pitanja što sam ja pričao, znači, modovi, znači, u Bedrock dolaze modovi, znači, oni prave svoji, neće biti ko Forge, ono što koristimo svi na javi Minecraftu, a ovdje na Bedrocku ćemo baš direktno da dobijemo support od Mojanga, tako da je veoma dobro, znači, imat ćemo jednostavno da modujemo igru, kao pravi ljudi, eto. Znači, beta pregled ovog mod API-a, ili kako da kažem, dolazi u oktobru, to jest ovog mjeseca, i full release, znači ovo je još kao nije završeno,
A full release će doći ove godine, tako da uskoro dobijemo modove na Bedrocku. Mislim, ja ga ne igram, tako da ni nešto meni nešto potrebno, da tako kažem. Dobro, hajde da sada idemo na developer panel. Znači, ovo je developer panel, ovdje su, znači, kao da je bio intervju sa nekim drugim developerima. Znači, ko je bio intervjuisan? Pa bio je, znači, Nathan Adams, ili ti ga Dinnerbone, ili ti ga Nathan, da se tačnije izrazim. Onda Corey Schewiak, ili ja Schewiak, sad ne znam. Onda opet Jason Major i Anita, ili Anita, sad ne znam. Ajde da kažem, Anita Sujarit, sad ne znam, Sujarit, ne znam. Tako da, to su developeri, ljudi su postavili pitanja i onda su dobijeli ovakve odgovore. Tako da, eto, hajde da krenemo. Neće, jer, disclaimer da tako kažem. Ovaj developer panel je trajao celih sat vremena. Što ja neću sigurno sat vremena da gledam i sve radim. Tako da, izdvojio sam neke najzanimljivije i, ne znam kako da kažem, najkorisnije stvari što su bili pitanje. Hajde da krenemo, znači, nećemo imati prirodne nepogode. Znači, neko je pitao kao, da li ćemo dobiti tornadove ili tako nešto. I neki od developera je pričao kao, znači, mislim da je baš pričao ovaj Jason Major. Znači, pričao je kao, znači, pre jedno, dve, tri, ne znam koliko godina je rekao da je, znači, već ovo napravio kao prototip ovoga. Ali jednostavno nije bilo kao Minecraft, što je on rekao, znači ne poklapa se sa igrom, tako da jednostavno izbacili su toga. Dobro, idemo dalje, neko je pitao da li ćemo dobiti brown mushroom. Ne brown mushroom kao mushroom, nego mushroom, kako se zove, ona krava od pečuraka, eto. Mushroom, sad ima logike ima. Eto viš, da, znači neće biti samo crvena, nego bit će i brown, a kad to dodaje, ne znam, nemam pojma. I Messenger, divno. Idemo dalje, znači, neko je pitao da li ćemo u Bedrocku da dobijemo, znači, Minecraft, to jest Minecraft, ako znate, u Bedrocku nema furnesa, to jest Minecraft furnesa, jer realno beskoristan je, tako da mnogo ima problema sa njima, oni su tu pričali kao, mnogo bugova ima, nema, nije jednostavno dovršeno, to je kao, hajde, dodali smo. Pre još kad nisu postojali ove powered rail, to bilo kao i nešto korisnije, ali sad ne. I šta su još rekli, znači, u budućnosti ćemo dobiti ceo kao railing sistem, znači, skroz promenjeno, znači, kao update za railove. Znači, možda furnace minecart dobije nešto drugo, znači možda ćemo moći samo da pečemo, nećemo moći da se vozimo, kao što je trenutno, kao logično je bi bilo da se može ovaj peći, ali dobro, hajde. Dobro, hajde da vidimo dalje šta su rekli. Shieldovi u Bedrock dolaze, ali još ne znaju kako da ga implementiraju, znači na telefonima bi možda bilo malo teže da ga koristite, jer ako znate da biste udarili nekoga, onog samo klikćete, a ako želite da postavite blok, isto tako držite u ruci, klikćete i postavlja se. A onda, na primjer, sad ako imate u ruci ovaj hranu i na primjer probate da jedete, znači ne klikćete samo ono jedno, nego zadržite klik i onda će tek početi da jedeš. To je dobro. Ali kada ste u kombatu, znači treba odmah da reagujete, kako ćete da shield koristite, ono, isto zadržite da biste počeli braniti, ne, nekako je čudno. Naprimjer, dodate dugme sa strane, to bi bilo još nekako bolje i to je verovatno i realno rješenje. A kako će to biti na ovom konzolama, na kontrolerima? Pa to tako, samo desni klik kao što imamo ovdje, ne znam zašto su to malo kao se punili, kao ne znam, ne znam kako da implementiraju, moguće. Dobro, nema veze, neko ni rade što hoće. Neko je pričao, da li ćemo dobiti nekad neku priču u Minecraft? Na Minecraft, ne Minecraft, what the fuck. Znači, ne. Nećemo dobiti, zato što jednostavno, ovo je igra taka što vi sami sebi pravite kao priču, ne znam, nija. Baš kao i sa ovo priča sa tornadovima. Znači,
jednostavno nije to to, ti da gradiš to nešto i onda samo se promeni. Isto ovako priča, znači, bukvalno radiš ti svoju priču, ne samo da ti dođe nešto i kao, o, e, moraš ovo da uradiš, ako ne uradiš, e, ne znam, neder će da se proširi obrvo. Eto, tad sam nešto, šta ja znam, bukvalno. MBT, ako ste command block majstor, a, znate verovatno šta je MBT, koristi u stvari igra da bi storala ili ti vam da sačuva nešto, naprimjer chestovi. Chestovi su u stvari sačuvani sa MBT-em, znači šta je se nalazi u njima, ako je naprimjer sword u 10. slotu, on će da, znači, tako sa MBT-em da stora. Da. A sa komandama možemo da menjamo te MBT-eve. Ali u javi, da, samo u javi jer u Bedroku još tog nema, ali jednostavno to u stvari nije nešto najbolje, kako da kažem, jer ti u stvari bukvalno ko da ulaziš duboko u igru da bi to promijenio, tako da to je nikako nije kao security, ne znam, nešto bezbedno. Naprimjer, onda ako želiš nešto da menjaš, moraš da suportaš i stare verzije Minecrafta koje već, ono, ne koriste se, ali uglavnom teško je. Ali vidjet će, znači, i rade na to da se doda u Bedrock. Zašto creeperi eksplodiraju? Pa, ovo je ovaj Dinnerbone još pričao i na prošlim Minecraftovima. Jednostavno, oni žele samo zagrljaj. Da. da. Uglavnom, znači, može, žele kao zagrljaj. Izgleda lepo, onako. Da, ovo je jednostavno kao onako, kao fun fact, kao od developera, naravno da to nije istina, ali kao hajde, znači je zagrljaju, tako da, izgleda onako lijepo i kada dođete da, da vas zagrlje, on se toliko uzbudi da eksplodira. Ili jednostavno kada ga vi napadnete, to je kao zamisli, on će zagrljaju, ti mene udaraš, tako da. Dobro, idemo dalje. Neko je pitao da li ćemo dobiti više ruda, pa moguće je, ali još nije potrebno. Jednostavno, ima sa ovim rudama, možete skoro sve da uradite. A i ovako, dijamanti su mnogo OP, znači, sve idu prema dijamantima. Šta sad ako dodamo, ne znam, šta je, znam, neki tamo, šta je moćni dijamant, ne znam, ajde, rubin, eto, treba je i rubin da bude, tako da. Baš i ovo, u stvari, Dinnerbone pričao da, ako još jedan fun fact, Dinnerbone je u stvari color blind, šta to znači, pa ne vidi sve boje. Sad ne znam koja je, mislim da je na crven, neću da lupam. Uglavnom, na neku boju je slep i jednostavno ne bi razlikovao. Zato u stvari mi imamo emeralde kao rude. Oni su u stvari trebali u rubini, onaj rubi. Tako da, da, znači eto tako. Fun fact, znači nema potrebe jednostavno za novim rudama. A ako dodaju, znači napravit će to da bude solidno kako treba, baš da pripada Minecraftu. Sljedeće pitanje je bilo gdje se dimenzije nalaze. Pa, nalaze se u dimenzijama, svojim dimenzijama. Znači nije Nether ispod Overworlda ili tako isto i End, mada za End ne bi se slagao jer nema onog plafona, ali dobro. Znači, jednostavno Nether je svoja dimenzija, nije Overworld, nije ova u zemlji negdje, ne, znači, eto, veoma zanimljivo. I još neko je pitao da li ćemo dobiti raj? Pa, možda dobijemo, ali jednostavno ove dimenzije još mnogo toga mogu da imaju. Naprimjer, Nether stvarno odavno nije dobio nikakav veliki update. Tako da, uskoro ćemo i dobiti, nadam se, taj Nether update što bi voleo, mada i onaj Cave update što su oni pričali da će i toga biti. I ima dosta toga da se radi još na Minecraftu, a svi onda kažu, Minecraft i pokvarili su Minecraft, Ne, dobar je Minecraft, sad je dobar, odličan. Uskoro možda dobijemo World Konverzanciju. Znači, da možemo da konvertujemo Bedrock svet u Java svet. Znači, pre u stvari je, mislim, ima neki mali programčići koji bi to mogli uraditi. Ali, jednostavno, jednostavno, nije bio jednak Bedrock i Java. Java je uvijek bila napred, znači naprednija je.
A sada jednostavno, skoro su blizu, možda samo par stvari fali da bi bilo to, tako da do sad nisu ni mogli da razmišljaju da prave tu world konverzaciju, konvertovanje, eto. Jer jednostavno nije bilo moguće ako na jednoj fali toliko mnogo stvari, a sada je poprilično jednako, tako da možda dobijemo to. Još nešto zanimljivo što su pitali jeste da li ćemo dobiti više vedera, to jest vreme, ono, obično vreme, kiša, snijeg, onaj, grmljavina, tako da, znači, dobit ćemo najverovatnije, znači, na primjer da se razdvoje ovaj, to ne znam da li su baš pričali specifično to, ali jednostavno da bude snega i ovako, znači ne mora samo u tim biomima da bude sneg, nego jednostavno bude i na drugima. Ali, znači, još nešto što je spomenuo ovaj Dinnerbone jeste da trenutno je ovaj weather, ili ti vam kako da kažem, vreme je globalno, znači ako se neko nalazi na world borderu, a drugi je u centru sveta, i tamo će da pada kiša, tako da, znači možda promene i to, znači da jednostavno bude, ne bude globalno tačno, tako da, mislim, onda i nema logike, ali uglavnom vidjet ćemo šta će da urade. I još nešto što su pričali jeste da, znači, Java nije toliko fleksibilna sa vederom, tako da mnogo toga bi morali da menjaju. A na Bedrocku su kao već malko je fleksibilnija, znači, možda na Bedrocku lakše će biti da ubace više vedera. Tako da, ali čudi me da niko nije spomenuo ove seasons, kako se zove, ono, proleće, jesen, zima, to. Tako da, jednostavno, eto. I za kraj što su pitali jeste, zašto se endermeni naljute kada neko gleda u njih? Pa jednostavno, lošicu u staring contentu, kontekstu, ne znam kako se to kaže, ali uglavnom, loši su u gledanju, znači kada vi pogledate u njega, jednostavno, loši su gledanja u oči i naljute se i napadnu vas, tako da, evo, isto kao ono za creepere, tako da. A da, ovo tu što sam sad pričao, isto je, jedan od developera je pričao, da, znači, svaki od developera ima svoju priču, znači, jednostavno je, ako nema prava priča od igre, jednostavno, zanimljivije je da svako od njih pravi svoju verziju priče o Minecraftu, ili tako da. Tako da, eto, fun fact. No dobro, hvala što ste gledali ovaj video, nadam se da vam se svidio. Pogledajte prošli deo ovog, mislim deo. Nije deo, ali ja volim tako da ga nazovem. Zato što je isto o Minecraftu. Tako da, ako niste, pogledajte obavezno, tako da. Vidimo se. Pos, čao.